eto, 4-4 ovde, tamo 1-1. Ljubomir i Nikola se predstavljaju pesmama Kralj Meraka i Medi slatko grožđe. Za početak Kralj Meraka, Saša Matić. Evo ga, kandidat broj 1, kreće, oni ih sad vide i gledaju ih do kraja. Kako je on lep, dečko, ko lutka. Jel da? Tiha voda, roni breg, rekla si mi davno, kad sam tebe voleo u proleće dano. Dođi mi da srce sada okačimo klin, jer bez tebe više ne znam šta ću dalje s njim. Dobro? Dobro moje. Dobro moje. Ajde, nek bude s njima dobro. Da pobegnem od mraka, i kad mi nije do pesme stalo, ostajem kralj meraka, ostajem kralj meraka. Ljubav, nedostaješ mi toliko da bolim, zašto da živim za tebe sad sam, senka iz prošlosti što uzalud te molim. Moj jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana, zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca. Život mi, kao kazna dođe nekom si. Medi slatko grožđe, a meni noć nikad da prođe. Umrem li, bit će to od srca. Život mi, nikad da prođe. Sad ćete da vidite, sad će da bude borbe. Svaki član žirija glasa za sebe. To jest, glasa za jednog od kandidata. Ne može za jedan i dva. Može samo za jedan ili dva. I posle mora da obrazloži zbog čega. Umrem li, bit će to od srca. Život mi, kao kazna dođe nekom si. A meni noć nikad da prođe. Pa kako sada se opredelim? Da, strašno je. Jer obojice pevaju malte ne podjednako. Malte ne podjednako, znaš ono. Samo su pesme različite. Da. Godine od tebe do mene ne mogu da me promene. Još sam onaj isti čovek što te isto voli dovek. Kako da se opredeliš sad kad su dobri obojci? Jednostavno. Čuje se ko je bolji. Isto voli dovek, isto samo za te tvoje usne zva. Nije ljubav fotografija, još sam veran tebi i Bogu. Ovo je polufinale, ljudi. Nije malo stvar. Da izgledi da se pocepa, godine joj ništa ne mogu. Još sam veran tebi i Bogu. Slušaj obojicu. Čuju jednog pa drugog, pa opet jednog pa drugog, pa čuju onda posle ono na živo. I onda kom opanci Tom i Jerry. Posle znači nema.
sam veran tebi i Bogu. Nije ljubav fotografija da izgledi da se poseba. Godine joj ništa ne mogu. Još sam veran tebi i Bogu. E, ponovo, dakle, od Ljubomir iz Požarevca odlazimo ponovo kod Nikole u Negotin. Jedne ženi za sećanje drugom, njegova brža verzija. E, sada kažem, žiri sve gleda, sve ocenje. I pojavu, i pevanje, i sve, sve, sve. Stratila je u moj život ko slučajna prolaznica. Tražila je nešto moje za sećanje. Dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo. I napisah ove reči jedinoj ženi za sećanje dugo. Dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo. Sećanje dugo. Dakle, Ljubomir, kandidat broj 1 ima 23 godine, dolazi iz Požarevca, a Nikola Petračković ima 20 godine, dolazi iz Negotina. Tu su približno po godinama, imaju iste želje, ali nemojte zaboraviti, ovaj jedini derbi u kome publika zajedno navija. Dao sam joj svoju sliku, jer nema dok ništa drugo. Jedinoj ženi za sećanje dugo. Dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo. I napisah ove reči jedinoj ženi za sećanje dugo. Ovo je strašno sad. A pazi, imali su čak i greške iste. Momci, hvala vam na ovom prvom delu, ali propozicije kažu da sad odma ovog trenutka treba da otpevate još po jednu pesmu, tačnije strofu i refren jedne pesme. Molim prvog takmičara da počne. Nije taj čovjek za tebe, vjeruj mi, dobro znam, zato te olako dušo njemu ne prepušta. Zato te olako dušo njemu ne prepušta. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se sa tim. Svaki korak prema tebi moram da mu usporim. Šta on tu ima što nemam ja? Reci na kraju barem da znam. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljednja. Šta on tu ima što nemam ja? Znaj samo jedno, istina. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljednja. Šta on tu ima što nemam ja? Da li se to upućeno za ruku kandidata ili ne znamo? Sada je na vreme, došlo vreme da čujemo i takmičara broj 2. Izvoli. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad.
Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem. Njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žal što ostade. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žal što ostade. I žal što ostade. Hvala Ljubomiru i Nikoli. E sad samo čekamo ono što nas sve zanima, a reč ima Saša Popović. Moram da kažem da smo sada došli do trenutka kada je ostalo ukupno ove subote i sledeće subote 22 takmičara. Prema tome, došli smo do trenutka kada svi znaju da pevaju. I ne bi došli do ovog kruga da ih žiri na osnovu svojih glasovnih mogućnosti nije doveo dovde. Žiri će da glasa pojedinačno. Oni imaju ove pregrade da se ne bi videlo ko je za koga glasao. Ne može da se vidi. I sad je tu jedna specifična stvar. Žiri treba da uzme u obzir sve. I kako se oni ponašaju, kako izgledaju. U koga bi, recimo, oni uložili finansijska sredstva kao što će to uložiti Grand produkcija da bi neko postao zvezda Granda. Do sad smo birali pevače, sad biramo i pevača i, naravno, zvezdu Granda. Prema tome, sve se uzima u obzir. Žiri će prvo glasati, a onda će davati svoje komentare. Ukoliko bude 5-0 za jednog kandidata, on je direktno prošao, a kandidat, onaj drugi koji nije prošao, imaće još jednu priliku 10. maja da odlukom televizijskih gledalaca, odnosno SMS porukama, se vrati u dalje takmičenje. Prema tome, žiri može da glasa ili za jednog ili za drugog kandidata. Imaju taster 1, taster 2, mogu da pritisnu samo jedan taster. Svako od članova žirija, pošto imamo večeras pet duelista, glasat će prvi. Prvo će glasati Aca, pa u drugom krugu Zorica prva, pa Šaban, Snežana, Bosanac i tako dalje. Znači, krenut ćemo u ovom prvom krugu od Ace. Aco, molim te, glasaj, stisni taster. Zorice, izvoli stisni taster. Šabane, mora se odlučiš. Snežana, Bosanac. Peti glas za Ljubomira. Dobili su, svi su stisnuli za kandidata jedan i on direktno ide u sledeći krug kad se spoje i muškarci i devojke i kad će publika svojim SMS glasovima odlučivati. Kandidat broj 1, prošao si dalje, da vidimo reakciju. Reakcija je malo zaostala. Hvala puno, hvala žiriju, hvala svima. Hvala tebi, družit ćemo se dalje, što ne znači da se nećemo družiti i sa takmičarem broj 2. Čuo si, postoji šansa da u baražu ponovo staneš na ovu scenu i hvala, nastaviš puno dalje dobro, ta takmičenja. Ali oni će ostati ovde na sceni i idemo redom. Aco, da čujemo tvoja zapažanja. Rekao si sam, jako je teško, sad su došli kandidati koji su prošli već određeni broj krugova i koji su zaista svi toliko dobri da je jako teško odlučiti i naravno pevaju svaki put dobro, znaš, ne možeš im naći ni u momentu zamerke, tako da jedina stvar zbog koja je prevagnula kod mene na kandidata pod brojem jedan je ta što meni lično nekako se više sviđa to nekako malo modernije pevanje njegovo i pa i imidž. Eto. Dobro, čuli smo Acu. Inače, samo da kažemo gledaocima, ukoliko je 5-0 za jednog kandidata, žiri je odlučio i tu više dileme nema. Ukoliko je 4-1 ili 3-2, u tom slučaju produkcija odlučuje da li će pustiti jednog od dva kandidata ili će obojicu na kraju emisije poslati u baraž,
Ali ako za svih pet duelista odluči glavni žiri, baraža na kraju naravno neće ni biti. Zorica, izvoli. Pa meni njih dvojica sa prve dve pesme uz matricu sa kojima su se predstavili napravili su takav problem da sam ja dobila tremu jer su bili savršeni, potpuno ujednačeni i stvarno hvala ti, olakšao si mi u onoj pesmi koju si otpeo na kraju bez matrice, tu baražnu. Mislim da si za nijansu, ali to je stvarno ono dlaku u jajetu kad tražimo, bio lošiji od kandidata broj 1. Ali u svakom slučaju želim ti sve najbolje i ti vrlo dobro znaš da za tebe ovo nije kraj. Hvala puno. Šabane, moram još jednu stvar da dodam, da je jako teško bilo spojiti kandidate, ko protiv koga i tako dalje, jer su zaista toliko blizu, ali mislim da će u baražu 10. maja televizijski gledalci tačno svojim glasovima da vrate one koji trebaju da nastave takmičenje i da uđu u taj takozvani top 13. Šabane, izvoli. Ja sam sve vreme komentarisao i govorio malo sebi, malo sam se okretao ka Snežani i govorio da imam strašno veliku dilemu, jer oni obojica zaslužuju da idu dalje, pogotovo uz Maticu što su pevali, pevali su fantastično. E sad, malo je prevagnuo momak u beloj košulji, odnosno broj 1, zato što je nekako pevao malo ubedljivije, dok je žal morao da bude malo više emocije. Malo za malo samo si tu bio slabiji, što ne znači da ti nisi to dobro otpevao, ali malo je tu falilo, samo malo da si se dao, malo, a vidim da ti znaš, dobro, e tu si malo, samo tu si me ovako pokolebao. Jednom rečju, samo je ta sitnica odlučila, verujem. Inače, pevaš odlično. Šta kaže Snežana Đurišić? Pa skoro isto to. Ovde su sad u pitanju nijanse. Znači, odabir pesme je, čini mi se, krucijalna stvar za dalje, obzirom da ste ostali vi, odnosno sad je grupa dobrih pevača, manje više. Odabir pesme je ono što će vas odvesti dalje ili zaustaviti. Tako da je ovoga puta u ovoj drugoj pesmi prevagnuo dečko koji se preziva Peručica. Što ne znači naravno da je za tebe kraj. Ja sam isto sigurna, kako Zorica reče, da za tebe ovo nije kraj. Jer si podjednako dobar. U prvoj pesmi su svi imali dilemu, čini mi se, šta sad? Želim ti svu sreću svakako. Hvala vam puno. Pre nego što pređemo na Bosanca, mislim da je ovo za žiri najteže kolo, ovo i sledeću subotu, jer zaista odabrati jednog od dva dobra kandidata je teško, ali, dragi gledalci, jednostavno imamo još puno kandidata, približavamo se kraju i moramo da dođemo i do onog konačnog finala i do pobednika. Bosanac, izvoli. Za Ljubomira Peručicu bih rekao zašto sam glasao. Glasao sam zato što tvoja intonacija je bila skoro besprekorna. Ubedljivost donošenja cele priče je bila na visokom nivou. Sad ću da pogledam još nešto. Da, izabrao si pesmu od jednog istog pevača, ali to nije umanjilo utisak kod mene da ti želiš da pobediš, da želiš, i taj tvoj osmeh je, zadrži ga često, ga plasiraj, mnogo će ti pomoći. Hvala puno. Što se tiče drugog pevača, Nikola Petračković, ti si tu negde bio, ali za dobru nijansu si bio lošiji od njega. Zašto? Prvo, to je sad pokazalo kad prvi kandidat dobro krene, kako to ostavi možda utisak na drugog, pa se malo utremiraš. Svi početci su ti bili malo nesigurni, malo bili ovako, bili onako. Ti obiluješ sa tehnikom trilera, ovoga, onoga. Ali sve je to pomalo bilo nedovršeno, neubedljivo. I mislim da si u ovoj jednoj ženi, što kaže Snežana, za sećanje drugo, malo je promašena bila. Ja nemam to običaj, ali čini mi se da si mogao bolju pesmu naći. A zgužuo si žal, onako, aj ko bi vada završim, nisi doneo. Eto, toliko.
Hvala puno. Hvala žiriju na komentarima. Sa Nikolom se, eto, pozdravljamo bar do tog 10. maja do baraža, a iskoristila bih priliku da pitam Ljubomira, kako se osjećaš, ili bi ti možda nešto poručio žiriju? Trenutno, uopšte publici. Prosto nisam očekivao stvarno da će svi stisnuti broj 1, pogotovo što kolega peva, mi smo se gore družili, peva savršeno, peva odlično. I imao sam čak i tremu pre nego što sam izašao. Ali, eto, sad, mislim, osjećam se fantastično. Odlično, najlepše. Da, to zaslužuje aplauz, ali naravno da i Nikola ima par trenutaka da nešto izjavi, da kaže ishod i svoje mišljenje nakon ovog. Jako je teško. Dueli su teški. Ne znam šta da kažem. Mislim, žiri je strogo u pravu, ne mogu ništa da komentarišem tu loše, ali nadam se da će biti šanse. Ima šanse 10. maja, nadam se da ću da se vratim u takmičenje. Da ne izneverim svoje Negotince, to tako. Naravno, hvala vam, Nade, uvek ima. Momci, hvala još jednom. Hvala. Evo ga, došao je Nikola. Bravo, Niđo. Bravo, Niđo, podrška je tu uvek najbitnija. Da. Familija, prijatelje, ljudi koji su te pratili, čini mi se, od prve emisije koji su bili tu. I evo, sad čuli smo tvoju izjavu na sceni koja je bila. Takmičenje uvek donose neko ko prolazi, ko ne prolazi. Teško je biti. Tvoja je sad impresija ovako, da kažemo, kad si otišao sa scene? Pa nisam razočaran. Mislim, jedno veliko iskustvo. Ovo je ogroman uspeh. Ući u top 22 od ne znam koliko hiljada kandidata. Dobro. Biće taj baraž, nadam se da će se vratiti, kao što sam rekao, malo pre gore na sceni. Mm-hmm. Ideš dalje, putuješ, Negotin te voli, da. Negotinska krajina cela, da. Jel tako? Da. Ja ti želim svako dobro i ovim divnim ljudima koji te prate, navijaju za tebe. Hvala. Vidimo se ponovo. Vidimo se. U subotu 10. maja i onda to je to. Hvala vam, prijatno, doviđenja. Srećan put. Doviđenja. Evo ga, naš finalista, Ljubomir Peručica. Ljubomire, dakle, tu su mama, tata. Mama, tata, sestra, drug. Drug. Ljubomire, kaži mi, evo, ušao si u finale 2014. Zvezde Granda. Da li si o tome razmišljao kada si prvi put stao na scenu? Razmišljam o tome od prvog dana, od kad sam počeo se takmičim. Da ćeš biti zamišljam final. Scenu i zamišljam finale. Jel loziš sa tim u krevet kad pred spavanje ili se budiš sa time? Pa skoro svako veče. Svako veče? Da. I popodne kad legne. Dobro. Ljubomire, teška je borba bila, bio si fair prema kolegi koji je pevao protiv tebe. Dakle, nešto će biti sad od strane žirija, a onda vas uskoro očekuje publika. I to publika iz zemlje, iz regiona, iz sveta, slaće na hiljade i hiljade SMS-ova za one koji ima... Publiko! Jel imaš svoj fan klub? Fan klub nisam sam pravio. Dobro. Sedim po Facebooku pomalo, tako dopisujem se, ali uglavnom ima tu devojčica koja to ažuriraju. Rade, ažuriraju same i... Jel ima mnogo iz lajkovaca? Mislim, lajkova, jel ima mnogo? ima dosta. Dobro.